Sljedeća ali nova utakmica u Evrokupu protiv tima koji je startao pobedom. Izanalizirali smo ih veoma dobro, ekipa koja ima kvalitet i što je nama veoma važno u tom takmičenju u kome smo mi zajedno s njima su počeli, kao što sam rekao, s pobedom. Igraju u promenljivoj formi u turskom prvenstvu, ali to je nešto što za nas nije sigurno važno. Važno je da probamo da igramo na način kako smo do sada igrali, da od prvog do zadnjeg minuta budemo agresivni odbrambeni napadački i da probamo da zabeležimo još jednu pobedu. Svaka utakmica priča za sebe, sigurno je da se oni pripremaju za nas i da će da probaju da iskoriste naše slabosti. Uobičajena praksa kod svakog tima i pred svaku utakmicu. Svaka utakmica priča za sebe, tako da vidjet ćemo. Moja želja je da nastavimo da igramo na način kako smo do sad igrali u smislu angažovanosti, u smislu želje, požrtvovanosti i da praktično za svaka lopta bude nešto za što ćemo da se borimo. To je jedini način i to uvek tražimo od igrača. Sve ostale odgovore će dati sama utakmica. Svi se spremamo da neke stvari koje oni imaju dobri u njihovoj igri, da ne dozvolimo da to bude na tom baš nivou kako je to recimo bilo prvu utakmicu koju su igrali u Evrokupu. Ponavljam, opet će sama utakmica dati odgovor na mnoga pitanja.